U fabrici Aptiv u Leskovcu radi oko 4000 ljudi. Trenutno u ovim rekama ljudi koji dolaze na posao nedostaje 900 njih jer su na bolovanju koje su uzeli zbog odluke kompanije da im osmočasovno radno vreme poveće na 12 sati. Iz fabričkog pogona izlaze uglavnom smrknutog lica, umorni i nevoljni da razgovaraju sa novinarima. Ono malo što je pristalo na razgovor kaže da se samo nada da će se ubrzo nešto i promeniti. Sramota, glupost neviđena. Radimo kroz veze nešto, plaćaju plate, nikad ne nije primio istu platu, nula. Radimo preko vremena, primamo istu platu, ko nikad ne radimo. Lažu nas neki bonusi, da ovo dobijate, ja ne bi do taj godinu dana radimo, da ne bi do taj bonus nikad. Jeste se bunili zbog toga, jeste predočili menadžerima ili neko ne iskrime? Nismo, mi kao pojedinci tu ne možemo šta što da učinimo. A kako izgleda taj život kada radite po 12 sati? Umoran. Nemaš vreme za porodicu, deca, kad te dete moli da ne ideš da radiš. Da mu ne trebaju ni igračke, ni ništa, da mu trebaju mame, tate i to. A to je to. Čega se niste pobunili? Ja 12 sati već radim nedelju dana. Bila sam na bolovanju, tako da nisam ni potpisala ništa, niti su me primala zdrava ili nešto da potpišem, tako da ne bi ni htela da potpišem. I da su me plašili na kontu otkaza, pa do. Ovako. Ne plašim se. Aj, znate da je poslodavac prekršio zakon o radu? Pa to naravno da znamo svi. Koji poslodavac nije prekršio zakon o radu? Zbog kršenja zakona o radu, inspektori rada su pokrenuli prekršeni postupak protiv rukovodstva kompanije, a danas su sa radnicima i upravom razgovarali predstavnici samostalnog sindikata metalaca Srbije, pokušavajući da ih nateraju na sindikalno organizovanje. I poslodavci i radnike, kako možete da naterate da rade u skladu sa pozitivnim propisima? Kaznama. Na kraju, zadnja kazna je oduzimanje licence. To mora da znate. I to i poslodavac svestan. Tako da i oni idu, plaćanje. Prva mera je novčana kazna, druga mera je novčana kazna, treća kazna je oduzimanje licence. Kad vam se uzme licenca, vi više ne možete da radite. Tako da mislim da i ova kompanija i ono što su izneli, oni su spremni da rade, spremni su da u okviru zakonskih propisa, znači, normalizuju rad u samoj kompaniji. Ovde je samo nastao jedan problem, jer određeni broj radnika, kao što je kolega pokušao da objasni, je bio na plaćenom osnovu. Zbog korone, Mercedes je smanjio potražnju, oni su poslali određeni broj radnika na plaćenom osnovu. Došlo je do povećanja potražnje i onda su pokušali da, zbog tog apsentizma, jer definitivno ja kao predstavnik radnika i kao čovek mogu da kažem da pod ovim uslovima neko da radi sa nametnutim ritmom 12 sati, ja ne mislim da je neko namenski uzeo, možda u svakom žitu ima kukolja, ali definitivno ko može namenski, fizički da radi ti 12 sati svakog dana? I mislim da je svako bolovanje opravdano, to je činjenično stanje kad vi odete kod doktora, ja nisam medicinski radnik, ni rukovodstvo Aptiva nije medicinski potkovano da kaže ko je bolestan, ko nije, za koga lekar da doznaku, on je na bolovanju, tu nema o šta da pričamo. Radnici su skeptični kada su u pitanju sindikati, većina njih nikada nije bilo deo nekog sindikata. Šta mislite, šta može da reši ovaj problem? Da li to što će se učlaniti u sindikat ili... Pa nemam pojma, verovatno ne, pošto ja mislim da je i taj predsednik sindikata isto njihov čovjek koji samo gleda smiri u situaciju. Osmočasovni smenski rad bi trebalo da se vrati od 5. jula.